Pozdrav youtuberi, pozdrav gameri, danas ćemo mi igrati Clash Royale. Ako vi možete da vidite, ja sam Arena 8. Znači pozdrav za vas, subscribe-ajte za moj kanal. Ako hoćete, kažite mi u deskripciji koji je vaš kanal. I šta ćemo danas da radimo? Danas ćemo da radimo jedan draft challenge koji je izašao pre nekoliko dana. I to je omiljeni moj challenge. Šta se tu radi? Izabereš karticu koju izabereš. Izabereš tu karticu. Koju ne izabereš, on ide kod njega. Pa onda ćemo radimo friendly battle. Pa ajde da počnemo. Da vidimo. Ću radimo 3 battle za sad. Ako ima nekog sada radi friendly battle. Evo ga. Ok, Fire Spirit ili Bomb Tower. Ja mislim Bomb Tower da je bolje. Lighting ili Poison. Znam da je Lighting bolji od Poison, ali... 3 masketarke. Princ. Ja imam princesiju. Lava Hound mi je level 2. Upgradeo sam ga za level 2. Dobio sam ga u klan 6. Ali, brate, mnogo je cool. Znači, koliko je dobro kad sam dobio... Oh my god. Znači, Lava Hound sam dobio u klan 6. Znači, poludeo sam kad sam vidio to. Dobro. Pa mi igramo sad. Ajde, sad ćemo da pričamo o igrici. Ajde, bacimo balon. Već kad sam bacio balon. Ok, bacimo Mega Minion. Ja znam da igram ovu igricu ne baš dobro. Ne igram baš dobro, gato, ali... Baš sam loš u igrici. Nisam baš toliko loš, ali... Evo neko ne vije za njega, nema veze. Ljutim se. Ok, on će baciti. Da bacim Eros na Princess. Jedan masketerija. Uspeo. Ok. Šta da stavimo? Šta vi mislite? Šta ja da stavim? Ajde ću stavim bombera. Onda je zovu bombera, ali ja ću da zovem bombera. Ok. Ajde da bacimo ovdje Poison. Bacio je Fire Spirits na moj balon. Ok, ne ide nam loše. Ok, bacimo ovdje Bomb Tower da defenduje. Bacio je Princess. Ok, to ćemo da bacimo strale na nju. Bacio masketarku. Ok, Mega Minion, ti uništio masketarku. Dobro, što sam uopšte i čuo. Ima bolera, to će biti problem. Neće biti toliki problem, ali... Bacio 2 bolera. Ok, nek stanu tu, Poison. Ok, baci Bomb Tower, yes! Super. A on ima lighting, to će biti veliki. Ok, ajde će bacimo Eros. Jebilja. Ajde, skeletoni! Yes! Će izgubimo ovaj meč. Well played. Good game. Ok. Sad ćemo ući... Nika Bro ND YouTube. On je isto YouTuber. Evo, dopisali smo se mi ovdje. Zove se njegov kanal. Evo,
Nika Bro ND, subscribe-ovajte za njegov kanal. On je subscribe-ovao do moj kanal, pa vi subscribe-ovajte do njegov kanal. Ajde da vidimo neki meč, još 2 meča da uradimo, još ovaj i još jedan. Ajde, ko će da uđe? Evo ga. Graveyard ili Dark Goblin. Ja više hoću elektrovizora nego što hoću. Nekako. Ok, Fire Spirits. Witchly Balloon. Ne znam. Ajde će Witch, zato pošto on ne može ni da me dotakne sa balonom. Mislim, može nekako da me dotakne sa balonom, ali neće. Ajde će samo odradimo ovaj battle, znači pošto mi nekad stavio je... Ok, to neće biti problem. Tako je. Ajde. Super, minion zaradi dobro. Ok. Evo vam najjači combo. Čekaj. On stavio Dark Goblin. Sad stavim Lumberjacka i Graveyard. Može i najjači combo Vayner i Graveyard. Pogled. Opa! Mrtav čovjek. Range. Ima zap. Zap. Ok, ajde da stavimo Goblin. Tačno tu. Boom. Yes. Ok. Dobro, ne ide nam loše. Ja nemam Dark Goblina zato što nisam u arenu 9. Vidite da sam u arenu 8. Ali nikad ja neću stići. Ok. Nikad ja neću stići ovaj glupovi arenu 9. Znači to će biti veliki problem. Mislim, ja hoću stvarno da budem ovdje. I evo uništili smo mu tower. 3. tower. I to je to za ovaj video. Hvala što ste gledali ovaj video. Pozdrav za vas. Ćao.